Ćao svi ljudi, ja sam Dea i danas vam snimam novi video na kanalu, a to je kolekcija patika. Dugo sam se razmišljala da snimam moje video ili ne. I onda sam ipak odlučila da snimim jer zašto da ne, ono, da vidimo kako će to proći. I ako ovaj video bude dobro prošao, definitivno ću se prešaltati malo na vide i neće biti baš toliko streamova. Ne uklopit ću da bude, ono, par streamova nedeljno i par videa. Počet ću nekako od najmiljenijeg para patika, a to je trenutno ovaj. Okej, one su jako prljave, realno, znači stvarno nisam mogla da čistim patike pre ovoga, izvinjam se za tome, ali ovo su moje najmiljenije patike, koliko su prljave, nebitno, TN, klasične, bukvalno ovdje napred su se sjabale, što bi se reklo, ali dobro što ima veze, sve u svojemu njih sam nosila najviše, ovako izgledaju, vidite, ovdje su se baš... njih sam nosila najviše, bukvalno imam ih možda godinu dana, i ono, bukvalno kad god sam išla negdje nosila sam njih, ostale patike nisam uopšte nosila kad sam njih kupila, tako da ove ostale možda izgledaju malo novije. I da, nisam rekla, bukvalno što se mene tiče, najudobnije patike koje posjedujem od svih ovih su ove TN, jer nekako i najljepše su mi iskreno, tako da u svakom smislu su mi najmiljenije. Sljedeći par patike su ove 97-ice, bukvalno iznošene su maksimalno i ovaj džon, pošto vidite da je žut, požuteo je bukvalno posle dal trećeg puta, ono, obula sam ih, išla sam negde i kad sam vratila kući vidjela sam da su žute. Pokušala sam da skinem to svime i svačima, ali nisam uspjela, tako da do džona je definitivno ne može se oprati i baš mi je bilo žao jer kao mnogo sam ih voljela, ali nosila sam ih ja i ovako, nije meni to neki veliki problem. Sve u svemu baš su dobre, ali su najneudobnije patike koje posjedujem, znači i njih sam tu negdje ogrebala, bukvalno, ne znam da li možete vidjeti, nebitno. Sve u svemu najneudobnije patike koje posjedujem zato što nekako, da li im je previše ravan džon, otkud znam, ili sve u svemu baš su neudobne. Ove 97-ice su kupljene pre skoro 3 godine, tako da, pa nije 3, 2,5 godine imaju ove 97-ice i baš sam ih iznosila, tako da top su one, bukvalno. Sljedeće patike su ove Zero. One su crvene. Bukvalno sam imala jedan napad crvene boje u svom životu pre jedno 4 godine, 3-4. Kupovala sam sve crveno, bukvalno patike, majice, sve sa sve. I onda sam... baš volim crvene boje inače, ali sam se onda farbala ljubičasto. Ako niste upućeni, imala sam ljubičastu kosu i to bukvalno odavde. I nekako nisam mogla nositi crvene stvari s ljubičasto kosom, nije mi se nekako slagalo, ne pitajte ništa. I onda sam odlučila da ću prestati nositi crvene stvari i ovo su onda bile posljednje crvene patike koje sam imala. Nisu nešto ni iznošene, mislim, možete i da primetite, bukvalno su kao nove. Samo sam ja smotena osoba, pa jednom prilikom kad sam išla negdje, o stepenici sam zapela i napred sam ih ovdje, kao što možete da vidite. Tako da, da, baš sam debil, ali sve u svemu preudobne patike. Znači, oni imaju onaj džon, kao, ne znam kako da objasnim to, ali kao Dormela tu forum, i onaj džon, i baš su udobne, i da, ove pertle bukvalno ne pretlavaju se, obuvaju se patike kao čarapa, ono, kao ne Balenciaga na forum tih, razumete? Tako da, to je jedna možda mana, jer kao kad imam nokte ne mogu da obujem patike kako treba ako nemam kašiku, tako da, to im je jedna mana. Sljedeće patike koje jako volim su ove, sad skroz izgledaju nekako haos, ove Force. Znači, one su nekako bordo su, ne znam kako možete da vidite. Bukvalno, ako sam ih 6 puta obula u životu, džon nije požuteo, ako se to pitate. Džon je takav bio, možda je bio malo svetliji, ali kao od stajanja ili bilo čega možda je malo požuteo, ali kao ne od nošenja, jer ih stvarno nisam nosila nešto pretjerano. Volim ih stvarno jer sam ih željela, bukvalno, jedno bratu 4 godine, ja sam ih željela, ali uvek kad ih vidim, leto je i onda kao nemam potrebe da uzem duboke patike i plus ove baš zimske, ono, baš su tople i ne znam, baš ih volim, realno, baš su dobre, lepe su, nisu klasične, imaju neke kockice po sebi, ne znam koliko možete da vidite, tako, sve u svemu neke kockice po sebi i baš su super, imale su ovakve sive, nisam tražila, ali pošto ih nisam našla, uzela sam ove. Eventualno kad ih nosim skinem ovaj kajš, možete da vidite, zato što mi je lakše da ih samo zapertlam i to je to, ovaj kajš mnogo zategne nogu i onda ne mogu lepo, mislim osjećam se prijatno iskreno, tako da one su kupljene pred prilike, pa koliko ima, sigurno 2 godine, da.
One su jako neudobne, iskreno. Mislim, bar dok se navikne vaša noga, jer kao... Bar dok vam se navikne noga, jer... Čekajte. Jer ovaj zadnji deo bukvalno ide u nogu i baš boli dok se vaša noga na to ne navikne, naravno. Imala sam pre svih patika neke Jordanke, kečeve, koje sam baš volela, ali su bile jako neudobne s tim što bukvalno nazad ono... Noga me bolila, imala sam žuljave, bratu jedno 5 mjeseci dok mi se noga skroz nije formirala u patici. Ali baš sam ih voljela i nosila sam ih iako me bolelo, bukvalno sam kretan. Sljedeće patike koje imam su ovi kečevi. Beli, klasični beli kečevi. One nisu toliko nošeni, zato što iskreno bela boja, pa kao... Mislim, mogu na sve da ih nosim, iskreno zbog toga sam ih uzela jer kao mogu na sve da ih nosim stvarno. Ali problem je u tome što su one kao... Ono, prevrnuta koža, ne znam kako možete vidjeti, čak su mali prljavi jer kao kad god ih obujem, nosila sam ih juče. Jer kao kad god ih obujem, isprljaju se stvarno brzo, previše brzo. I onda ih i ne nosim toliko, ali sve u svemu jako ih volim i može baš na sve da se nose. Imam mali problem s njima, pošto je ovaj napred kao mrežica, ovo je napred ovo ovde. Ne znam kako možete vidjeti, čakajte, ne znam da snijem ovo. Okej, da vidite kako je prljavo. Sve u svemu, ta mrežica se jako brzo prlja i onda stvarno, ne znam kako da operam to uopšte što je najgore, znači kao operam ja to, ali eventualno to što je umrljano još više se razmrlja i onda nemam pojente da to radim dok se patike na operu u mašini. Tako da nosila sam ih bar oko 10 puta možda maksimalno zbog toga što se jako brzo prlja i ne mogu da ih nosim. Kupila sam ih pre nekih, pa ima nekih 6 mjeseci možda najviše. Ovo su moje nekako najomiljenije patike ikada, mislim sad trenutno nisu zato što ih više ne nosim, ali najviše sam ih voljela, mislim od svih patika koje sam ikada imala, jer su stvarno najudobnije, najlepše, sve naj. A to su, sad obama to ne izgleda baš najbolje jer su skroz iznošene i skroz su se raspale fora, ali kao dobro. To su McQueen, vidite, bukvalno Johnny mi je postao žut, skroz žut, nekako možete da vidite. One su bele, pozadi imaju ovo kao srebrno i to je to bukvalno. Ogulila sam ih napred, ne znam kako možete vidjeti, ne možete da vidite. Sve u svemu, ogulila sam ih napred, ne znam, ogulila sam ih gdje god sam stigla, ali sam ih baš dugo nosila i onda, mislim, kao realno da će da im se desi nešto. Baš ih volim, baš i planiram da kupim još jedne McQueen, jer stvarno ono patika mi je elegantna, možete se nositi na sve. A je pogotovo što su bele kožne, dok ih ne izgrebate ne može im ništa biti. To je to, mislim da one su kupljene baš kad i ove Force, njih sam kupila istog dana kao. I njih sam nosila bukvalno svaki dan. Nosila sam ih po kiši čak što možda nisam trebala da radim, možda zbog toga i jeste ovako kako je sada. Ali sve u svemu preudobne su, preudobne, jesu malo skupe, ali... Joana, znači, bukvalno kao da hodate po oblacima, ja ne mogu drugačije da opišem to, bukvalno kao da hodate po oblacima. Ove patike, verovatno koju svako od vas ima, naravno ko voli tu taj old school, što bi se rekli i tako to. Obične bele starke, znači, klasika, bele starke. Imala sam ih više, ali kao imala sam i roze, imala sam svašta nešto, imam neke bele s nitnama, baš sam to obožavala. Ali, starke su, ja mislim, najneudobnija patika ikada, mislim, vidite, klasika bele starke, ništa posebno. Najneudobnija patika ikada, znači noga ne da me boli, kao da hodam bosa posle, kad ih nosim, kao da hodam bosa i stvarno užas, stvarno ono, što se tiče udobnosti, nikako, ali ovako su, no, klasika bele starke, lepe su, ništa posebno, može da se nosi svakog dana i tako to, one skupljene isto nešto skoro, pre nekih par meseci. Ako niste, zapratite me na Instagramu, imat ćete preko cijelog ekrana. I ako niste, zapratite mog malog psića na Instagramu, bit će tu negde, bukvalno ima savršene slike, volila bi da ima neko mene tako da slika, a ne samo ja nju. Poslednji par patika koje onda vam pokažem, mislim, imam ih dosta još, ali kao ne nosim ih uopšte, niti, ali ostale su se bukvalno raspadle od nošenja, tako da neću pokazivati sve. Ovo su najnovije patike koje sam uzela nešto skoro, tako da ovako izgledaju. Mislim, ovo je zelo ogromno kad ja to držim u ruci, ali stvarno nisu, znači 90-tice, najklasičnija patika i meni najlepša patika na realno posle TN. Ovako izgledaju, bukvalno savršene su. Sad mislim, nokti mi se slažu osta.
sve u svemu savršene su. Nisam ih nosila uopšte, kao što možete vidjeti, bukvalno, samo sam ih jednom obula. Ništa sad posebno, sve u svemu, lepe su boje, slažu se jako, siva, crna i ovakva neka tirkizna. Najklasičnija patika, imala sam ovakve i ljubičaste, ali odnošenje ovdje su pukle i onda sam ih reklamirala, tako da sve u svemu, to su mi bile omiljene patike koje sam uništila jer sam ih nosila svaki dan. A dobro, nije mi žao da uništim patike koje nosim svaki dan, ako nosim svaki dan, onda moram doći kraj kad tad. Sve u svemu, ove patike su kupljene pre možda 15-20 dana, nosila sam ih jednom i realno sve što mogu da vam kažem do sada o njima je da su top, stvarno su top u svakom smislu. Prelepe boje, čak nisu previše skupe i to je to, čak imam unutra na odmicu, još uvijek se skinula. Ako želite još ovakvih videa, ostavite like, komentar, bilo šta, napišite mi da li vam se svidio ovaj video, obavezno zanima me jer kao ne snimam toliko videa na kanalu, streamujem i onda me zanima stvarno da li bi želeo da ja snimam još videa i pišite mi u komentarima ideje za neke nove videe, ako imate neku ideju, dosta bi mi značilo jer kao nemam ideja. Hvala vam puno što gledali ovaj video, ako niste ostavite like, share i subscribe, zapratite me na Instagramu, bit će tu negde i zapratite Ariju na Instagramu, bit će tu negde. Hvala vam puno što gledali, a mi se vidimo ponovo u sljedećem videu. Do tada, budite mi pozdravljeni.